целогодишни циклус концерта, тогу ги завршуваме концертот музичког забавишта. Сигурна сам да ќете и вечерас бити сведоци чињеница да е ово најлепши концерт музичке школе Јосиф Маринковић. Добродошли на концерт музичког забавишта, музичке школе и просто желим да на самом отварану концерта кажеш да је забавиште нешто што деца воле и што им је прилика да ненаметливо кроз игру, како то деца највише прије, забаве музику. Сви смо ми који у музичкој школе данас радимо, некада давно почели у једном оваком хору, који је тада водила професорка Ема Конрад, а онда смо постали ђаци музичке школе, постали смо потом и њени професори или смо отишли неким другим путем, у сваком случају негујући музику од најраних дана, код деце управо узраста кој су ови мališани овде, наши другари, имамо шансу да ову лепу мисију коју сматрамо једној од најважнији, а то је да музику учинимо саставним делом живота, пренесемо на оне иза нас и учинимо је вечним. Стога вам хвала што сте вечерас овде и добродошли. Најмлађи и најслађи, група која је сада на бини, извешће песме Басна, Слон, Храбро дете, Пожури, пожури, деда Мразе, Шта ще ипоће у цитале и Игранку. Уживајте!
postoji. Thank you.
Hol muzičkog zabavišta Starija grupa, Izvešće, Tapšalicu, Bim Ding Dong, Lepo je sve što je malo, Pesmu o Čiri, Novogodišnju noć, Enden Dore i Plavu zvezdu. Uz Stariju grupu muzičkog zabavišta pridružit će nam se i profesori muzičke škole, to su profesorka Marta Ronto na klaviru, profesorka Snežana Pecarski i profesorka Leonora Šomođi na flauti i profesorka Vilma Dutina na violini. Thank you.
Potem na ciebie, co w głowie.
učiniti još lepšim izveđanjem, drugari iz hora, dečijeg hora preko da prijavaju Banatski. Molim ih da se sad popnu na binu i da mi se ovdje pridruže. Pošto će pesme koje će oni izvesti najaviti jedan od najvećih hrišćanskih praznika, koji vam uskoro sledi. Izvešće pesme Hristos se rodi, tekst Jovan Jovanović Zmaj, muzika Jovan Adamov, Badnjak, za koju je tekst napisao Dragan Lukić, a muziku Jovan Adamov, i Badnja veče, za koju je muzika napisao Duško Jakovljević, aranžman Aleksandar Popović, klavirska saradnja, profesor Edita Majer Vidodorović, flauta sviraju, profesorke Snežana Pecarski i Leonora Šomođi.
dok se drugari iz najmlađe i starije grupe postavljaju da svi zajedno otpevaju poslednju pesmu. Ja vas molim za jedan aplauz i moju koleginicu Sanju Popović. Poslednja pesma koju ćemo čuti večeras, pošto nam je zima nikakva, zove se Prvi sneg i nadamo se da ćemo ga prihvati. Aranžman je napisao Saša Popović. Do neke nove prilike i druženja sa muzičkim zabavištem, ali i sa svim ostalim učenicima i profesorima muzičke škole, želim vam u ime muzičke škole Josip Marinković sretne novogodišnje božićne praznike i svako dobro. Thank you.
Woo!